Igraj mali, igraj mali, igraj mali. Gerđo, igraj. Šta kažeš? Gde si bre bako bre? Gde si bre? Isto ti Gerđo. Kako si mi ljubite brate? Čekaj, stani. Ja sam brate. Za 1500 franaka ide i Anja Bla. Bura, za 1500 franaka dobiješ i Keo, a ne Anju Bla, bura. E, dobra ti Anja, brate. Brate, ja bih ga što ste raskinuli. Brate. Šta bre pričaš, šta bre dobra Anja, bre, mali, čemu kučenje, Gedžo? Ha? Čekaj, šta pišu ljudi, brate. Šta pišu ljudi, bre? Šelješ kurac na moju bivšu devojku, ja moguće to radiš? Ko bre, beži bre, dalje, 3 metra, ne. A dakle si Gedžo? Šta se radi, bako bre? Ja iz Kruševca, ti? Iz Kruševca? Onda nisi Gedžo, Gedžo iz Novog Sada, buraz. Ma kakav Gedžo, bre, ja sam ti Simi. Ti si Simi?